Vožnja bicikla nije samo dečija igra, već nešto što bi trebalo da radimo tokom celog života. Nije naporna, korisna je za zdravlje i održavanje kondicije i zapravo ima milion razloga da sednete i provozate se. Danas su mnogi imali priliku da upravo to i urade. Ekološko-edukativni centar Mačve i opštinski odbor Zeleni Srbije zajedno u saradnji sa Kulturno-obrazovnim centrom organizovali su petu po redu biciklijadu Biciklom kroz Mačvu 2018. Na platou ispred osnovne škole Mika Mitrović u Bogatiću, već od 10 časova, ljubitelji vožnje bicikla počeli su da se okupljaju. Osim građana Mačve, na ovogodišnju biciklijadu došli su i gosti iz raznih mesta. Na današnjoj petoj biciklijadi i biciklom kroz Mačvu imamo i goste, pa možete da nam se predstavite. Martin, Čeh, iz Stare Pazove. Kolika je ekipa vaša, koliko vas broji, koliko vas je došlo danas? 10. I kada ste stigli ovde? Pa malo pre. Da li je ovo prvi put da učestvujete na ovoj biciklijadi? Ne, drugi put. I kakve su samo vaši utisci vezano za organizaciju i za uopšte biciklijadu ovu našu? Super. Da li ćete doći i sledeće godine? Ako Bog da, naravno. Još jedan gost na ovoj petoj biciklijadi, možete nam se predstaviti? Ja sam Miodrag, dolazim iz Popina, opština Pećinci. Da li prvi put dolazite? Ne, drugi put. I kako vam se sviđa Mačva? Odlično, zadovoljavajuće. I prošli put kad smo bili, bilo je odlično i odlična organizacija. I ovaj put nadamo se da ćemo otići dobrog raspoloženja. Imamo dosta ovde gostiju, dakle, koji su došli da budu deo ove naše pete biciklijade, biciklom kroz Mačvu. Možete nam se predstaviti? Dragomir iz Nove Pazove. Dragomire, da li ste prvi put ovde? Ne, ovo je već treća sezona kako smo ovde na biciklijadi. Danas je malo drugačija ruta, dakle, nećete više ići onako od Crna Bara, nego idete malo Metković, Dublje, Belotić. Šta mislite, kako će danas ovo sve izgledati? Nadamo se dobro. Tamo da obiđemo novu rutu, nova mesta, tamo gde nismo bili. Zaista, Mačva ima dosta toga da pokaže. Da li ima neki deo Mačva koji se vama kroz ovu biciklijadu onako svideo posebno? Pa generalno sviđa nam se sve, ali uvek volimo da obiđemo neka nova mesta gde do sad nismo bili. Nadamo se da će vam se ova današnja ruta svideti. Hvala vam puno na razgovoru i da se vidimo i sledeće godine. Ako Bog da. Možete nam se na samom početku našeg razgovora samo predstaviti i odakle dolazite? Ivan Kiš iz Golubinaca. Koliko je još sa vama došlo danas u ovu našu Mačvu? 10 drugara. Da li dolazite redovno na ove biciklijade? Pa da, ovo nam je treća sezona koju dolazimo. Mislim, neki nisu dolazili u sve tri, ali većina nas je došla. Pa organizacija je super i pa da predložimo ono da pustimo mlađe da idu ispred nas. Mlađu decu, mlađe bicikliste koji će da učestvuju. Koliko vi već dugo vozite bicikl? Oko 10 godina. I da li idete još na neke ovako manifestacije? Pa bili smo, mi smo ono, organizacija, bili smo i u Šapcu na biciklijadi zelenih, u Novom Sadu, Beogradu, idemo na kritične mase i tako, brevete vozamo. I šta je najzanimljivije iz svega toga? Pa da obiđemo, da upoznajemo nova mesta, nove prijatelje, da steknemo udruženje. Peta biciklijada biciklom kroz Mačvu, upravo evo kreće, ovde dolaze naši učesnici, se prijavljuju, a mi razgovaramo sa jednim od organizatora, Aleksandrom Firaunovićem. Aleksandre, dobar dan. Dobar dan. Možete nam reći samo, pored vas, ko je još organizator ove biciklijade? Organizatori ove godine, pete po redu biciklijade biciklom kroz Mačvu 2018, su Ekološko-edukativni centar Mačve iz Bogatića i opštinski odbor Zelenih Srbije u Bogatiću, u saradnju i podršku kulturno-obrazovnog centra i naših sponzora. Da li je teško organizovati ovako nešto?
Znate kako, nama je svakako pre 5 godina bio cilj da ovo postane tradicionalno i da kažem na neki način ta želja nam se ispunila. Mi iz godine u godinu radimo na obogaćivanju ove manifestacije i svakako uvodimo neke novine, a samim tim nam je jako bitno da broj učesnika raste. Mi se nadamo da će ove godine biti negde oko 200 učesnika. To smo zaključili na osnovu dosadašnjeg broja prijavljenih preko naše grupe i samim tim možete da primetite da ima dosta ljudi koji su već sad uveliko prijavljuju, iako do početka ima još neki 40-ak minuta. Recite mi, do sada je biciklijada bila u stvari 3 puta do sada, bila je u okviru hajdučkih večeri. Ove godine to nije tako. Da, samo da vas ispravim, prva biciklijada bila je u sklopu Ivandanskih dana, zatim 3 biciklijade su bile u sklopu Hajdučkih večeri, a ovo je prvi put da se biciklijada održava mimo tih manifestacija. Jedini uzrok zašto smo mi ove godine mimo Hajdučkih večeri je taj zato što u sklopu Hajdučkih večeri smo ograničeni na jednu te istu rutu zbog velikog broja angažovanih policajaca u sklopu te manifestacije, tako da ljudi koji nam dolaze sa strane iz udaljenih mesta već pomalo su bili postavljali su pitanje kada će nešto novo, kada će neka nova ruta, a samim tim mi kroz prelepu Maču i da iskoristimo još uvek ovo zelenilo, imamo mnogo lepih predela, mnogo istorijskih delova koje oni mogu da vide i da posete. Pa kakva je današnja ruta? Današnja ruta se sastoji iz 2 dela. Prvi deo rute ćemo voziti i prodefilovati kroz Bogatić od nekih 7,5 km, što je nama zapravo bila velika želja da nas ljudi ovde u varoši vide. A zatim put nastavljamo ka Mačvanskom Metkoviću, gde ćemo u etnoselu Mačvanski Konaci napraviti pauzu od 2 sata. Tamo će naši učesnici moći da uživaju u odmoru u hrani. Hranu će nam pripremati učenici Mačvanske srednje škole zajedno sa njihovim profesorima i naravno uz neke sportove ćemo se zabaviti i družiti ta 2 sata. Nakon toga mi nastavljamo dalje da bicikliramo putem ka Mačvanskom Belotiću, Dublju i pravimo taj jedan krug koji je takođe od nekih 17 km i vraćamo se ponovo u Bogatić, što znači da ukupna ruta iznosi negde oko 34 km. Ovde vidimo dosta mladih učesnika. Šta mislite, da li će oni izdržati tu vašu današnju rutu? S obzirom da smo prošle godine imali najmlađeg učesnika koji je imao samo 6 godina, danas ćemo videti nakon prijavljivanja koliko će ove godine najmlađi učesnik imati godina i ja se nadam, opet ponavljam, bazirajući se na prošlu godinu gde je bio i najtopliji dan u godini kad je bila biciklijada, da je bez problema izdržao tu vožu. Ja se nadam da će i ove godine isto biti, neće biti nikakvih problema. Imamo i goste na ovoj današnjoj biciklijadi, možete nam malo više reći o njima? Da, mi tradicionalno imamo ekipu biciklista koje dolaze iz Golubinaca i okoline Golubinaca, upravo su stigli njih 10-ak. Ove godine imamo prijavljenih učesnika iz Obrenovca, Osečine, tradicionalno isto iz Šapca, iz svih mačvanskih sela u opštini Bogatić, Sremske Mitrovice, Beograda, Novog Sada. Tako da, prošle godine smo imali 2 stranca, sad vidjet ćemo ove godine. Nemamo ih prijavljenih preko interneta, ali možda se pojave. Da li planirate već sada nešto za sledeću biciklijadu? Da, mi smo ove godine formirali upravni odbor biciklijade, tako da i pre nego što smo sve ovo organizovali, mi imamo neke ideje. Najverovatnije će naredne godine biciklijada biti negde u maju i to ćemo vezati datum za sve naredne, da prosto se veze datum i da ne bude nekog odstupanja. Vidimo se nekom drugom priliku. Hvala vam puno i mi vas pozivamo da zajedno sa nama biciklirate danas. Prilikom prijave učesnici su dobijali majice i bedževe koji će im ostati kao uspomena na ovogodišnju biciklijadu. A dobro je poznato da je biciklizam aktivnost koja pogoduje svim uzrastima od 7 do 77 godina. Ali na današnjoj biciklijadi bilo je i mlađih učesnika. I na ovoj 5. biciklijadi imamo i jednu slatku učesnicu. Možeš da nam kažeš kako se zoveš? Marta Mijatović. I koliko godina imaš, Dušo? 6 punim 7.
6 puniš 7, pa ti si ovde mala devojčica koja učestvuje, ili tako? Da. I da li ćeš uspeti ti da voziš biciklom celom ovom rutom? Da. Ovo ti je prvi put da učestvuješ, ili tako? Da. I ako ti se danas vidi, hoćeš ponovo dolaziti na ovu biciklijadu? Da. U Biciklom kroz Mačvu imamo dosta malih učesnika i evo još jedan je ovde sa nama. Možeš da nam kažeš kako se zoveš? Nikola. A Nikola, koliko godina imaš, Nikola? 6. 6 godina imaš. Sa kim si Nikola došao na ovu biciklijadu? Sa tatom. Znači, tata će biti tvoja podrška ili ti tatina? Ko će kome biti podrška? Tata mi. Tata tebi. Nikola, da li ti voliš da voziš bicikl? Da. Evo, razgovaramo i sa jednim učesnikom. Možeš da nam se predstaviš? Ja sam Stevan Stekić i dolazim iz Belotića. Ovo mi je prvi put da sam došao na ovakvu biciklijadu u Mačvu. Reci mi, da li se plašiš, da li ćeš izdržati? Pa, ne tako. Mislim da ću izdržati. A da li redovno voziš biciklom? Da. I da li uživaš u vožnji? Očigledno da. Koliko godina imaš? Imam 12 godina. I ima još tvojih drugara koji zajedno danas kreću u ovu vožnju sa tobom? Pa ima jedan drug koji ide sa mnom u odeljenje. I na čiju inicijativu vi ste rešili da dođete na današnju biciklijadu? Mama mi je rekla da idem da vidim da li mogu izdržati do kraja. Mi ti želimo da izdržiš do kraja i da ovo bude prva, ali ne poslednja biciklijada na kojoj ćeš ti da učestvuješ. Nadam se i ja. Dok od Saše se javim. Mirko, nasmeji se. Ajde, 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 ajde,
Ajde, pa polka, ovo zove rekreativno. Da napravim jedan tri. Ćao, ćao. Ćao, ćao. Ajde malo stisnite.